Jeli? Ovaj vaš samac, on ne govori ništa o katastrofi. Pa tamo u prestolnicama trebalo bi da više znaju o tome. Jel rekao nešto? Ne, nije govorio. Ali danas u redu u bolnici. Bolnici su rekli da je Vanga poručila. Uskoro će se mora izliti iz okeana i sve će nas potopiti. Banka. Kakav banka? Vanga. Vanga, kaže. To je jedna proročica. Živi na stranstvu, razumeš? Aha. Da. Rekla je da će se katastrofa dogoditi ili danas, ili kroz 2 nedelje. Ukratko ovih dana. Samo besposličari idu kod lekara. Pa lupetaju šta im padne na pamet. Nemaju druga posla. A ti? Ti veruješ, a? Jel veruješ? Verujem. Naravno da verujem. Kako bi bilo drugačije. Samo da me što pre potrpi. Što pre, što pre, što pre! Jel? Šta što pre, što pre? Pa vidi kako svet živi. Samo da im pozavidiš. Kupuju regale, okivaju se u kristal. Pa ne znaš gde da pogledaš. A ti? Ti grakćeš. Što pre, što pre. Morlim. Skidaj masku. A dobar si? I telo ti, a? Dobro. Samo moraš još dosta da naučiš. Ej, da ti znaš.
znaš šta prave ljubavnice rade u krevetu. A ti, a? Ti nećeš. Moram da te teram, a? A što ćutiš? Dobro, ćuti. Što ja volim život, ne? Kako u njemu puno radosti, veselje, svega. A ti? A? Ne voliš ti život? Voliš ili ne voliš, kaži. Dosadio si. Dosadio si. Sediš tu, blebećeš. Ajde idi. Majka će se uskoro vratiti sa posla. Grdit će me što svetlo još gori. To šta? Baš neka dođe. Marim ja. Kod me glava. Pa šta, pa glava nije guzica. Veži je, idi lezi. Ja, ništa ne shvataš, glupa si. Ja ti govorim kako u životu sve dobro uređeno. Radio si, odmori, popi neku. Poigraj se malo sa ženskinjem. A onda ponovo na poslu. Radiš i sećaš se kako ti je nekada bilo lepo. Žene glupe, smešan rod, čim vide krastavac, zalepe se za plot. Što pre potrebe, što pre. Ajde. Ajde, ne grakći više. Što pre. Uskoro ću ti nešto kupiti. Smotaću dirki kupit ću. Ću ti kupim najlonke. Šta je, pa metri najlonke, a? Miša, slušaj. Šta je? Mišenka, A šta je? meni Bog preti prstom kad me posećuje. Razumeš? Dođe, sedne u ćošak, sedi i preti. Ajde od nas. Ajde. Si opet počela da ludiš, a? Si opet počeli ti svete po glavi tvoji crtani filmovi, a? Ne, Miša. To je jedan čikica s bradom, debeo, predebeo, razumeš? Pravi Bog. On je Bog. On stalno dolazi kod mene. Preti mi prstom i ništa više. Ajde od nas. Ajde. Šta izmišljaš, no? Kao, 2 meseca si bila zadovoljna, radovala si se. A sad? Čekaj. Ja ti nešto ne pasujem. Jeli? Ne, Miša. Ne. Nego ja ti to kažem onako uopšte. Razumeš, uopšte. Hajde da se mi rastanemo ko ljudi. Hoćeš? Mene je sramota kad se sretnem s tvojom Irkom. Sramota me. Žao mi je nje, Miša. Šta mi tu uopšte radimo? Među nama nema ljubavi. A Irku ti nećeš da ostaviš. Naravno da neću. Sve tu zbog dosade. Dosade. Ne treba više tako. Evo. Juče nam se uselio i novi podstan. Sramota me od njega. Podstan? Jeli? Šta tebe briga za tog podstana, a? Što ga mešaš u ovo? Tvoja mama na njemu zarađuje lovu i to je to. Bilo bi mu bolje da sedi u svojoj sobi. Nekakav šonja. Providan, trikerim. Dosta je bilo. Molim? Zabavili smo se i kraj. Više mi ne dolazi, razumeš? Ja sam bolesna, razumeš? Primam injekcije, razumeš? Ne diraj me, razumeš? Ti u mrtvačnici, znaš? Šta je? Znaš šta si na koga ćeš da se dereš, jeli? Mogu da isprebijam. I tebe i tog podstanara, znaš? Njuko, ne diraj, samo ga pipri! Nikako si skočila na mene, a? Šta je? Ne učio sam te da radiš one stvari, sad ti sam sladilo, jeli, a? Šta je, sad hoćeš da se prebaciš na podstanar, a? Znači, ono...
sve da ispričam tvojoj majci? A? Reći ću, ti radiš u bioskopu, cepaš karate, a misliš kod kuće čerka ti boluje? Ne boluje ona, Boga mi, tako se dobro tuca da se... Reći ću tvojoj majci da si me sama duplo krve. Da. Šta je? Šta je? Šta kažeš da nije tako bilo? Šta je? Odlazi! Odlazi ovdje! Šta je? Šta kažeš? Da nije tako bilo, a? Nije tako bilo! Ja ću sve da ispričam tvoju Irki! Samo probaj. Irka je u dobrom stanju i ne smije da se uzbužuje. Šta je? Sad pomamio, a? Irka! Slušaj me. Sutra ću ti doći opet. Samo probaj da ne otvoriš i vrata ću ti nalaziti govori. Ko si ti? Domaći. Ti si taj. Samac. Aha, verovatno, da. Mogu da prođem? Čekaj, Sad da popričamo malo. Pa komšije smo. Pa kako si? Dobro. Šavu. Neću, hvala. A šta radiš u kombinatu? Da. A što se nisi smestio u hotelu? Nema mesta. Nema. A nije bilo. Si čuo da će uskoro bude velika katastrofa? Ja sam se stvarno umorio na poslu, znate, pa ako bih mogao da prođem... Slušaj, samo ti kažem nešto. Da, izvolite, recite. Ovdje neće da ti upalim. Mogu samo ja tebe da upalim. Razumiješ? Šta ćeš ti njoj, ja na tebi, razumiješ? Pa ne razumijem, u kome se radi? Ne razumeš, a? Ja sam ti rekao. A ti sad idi. Doviđenja, prijatelj. Doviđenja, četvorovki. Zdravo! Evo vaš papuča. A njega nemojte da slušate. Nemojte. U glavi mu nije baš sve u redu. Kome bi to? Pa onaj koji je malo čas s vama bio koljen. Pa da ti ima jednu vilku u glavi. I ona je prekidana. Smešno. Nisam razumela. Rekli ste smešnu frazu. Moram da je pribeležem. I ja vam tamo ostavila jabuke. Jedik? Zašto vi tako bez pitanja... neću da jedem. Potpuno su sveže. Hvala vam. A imate vikendice? Ma kako je vikendica? To sam jedna mala bašta tu pred Grčkom. Nedaleko odavde. Baš stabala jabuka, krastovac u leji. Kod nas je sve blizu, znate. Male granice, sami ste vidjeli. Rekao se da živi, ne znam baš koliko hiljada. Ja bih rekla 30. Svakog dana vidiš jedne te iste face. Male granice. Malo je tu ljudi, znate. A kombinat je veliki. Ogroman. Tamo radi mnogo ljudi.
Koksen? Da. Aha, tamo radi čitav grad. Tako svakog jutra iz Mila, ko ne mu baš švapni, gmižu u taj kombinat. Grad mu dođe ko reksa za spavanje kombinata. Trebala je da i ja pođem tamo, da to malo bolujem. Bolesni ste. Pa nije to zarazno bolest. Vidite mi ove jabuke. Oprala sam ja njih sa punim. Neću, hvala. Nisam gladna. Da, ja sam bolesna. Eto tako već 10 godina sedim kod kuće. Po završetku škole sam nešto malo radila, jedno nedelju, dve i neće mi se. Ne mogu ja to. Ni da radim, ni da čitam knjige, ne mogu. Ja kad bih eto mogla da prespavam čitav život, kod jutra do večeri, eto takva sam ja. Pa zar je to bolest? Pa bolest? Pa lekari kažu bolest. Čim oni meni daju injekcije, znači da sam ja bolest. To prvo nisu htjeli da mi daju. Onda je majka otišla kod njih, izvikala. Onda su počeli da me leče. Majka mi je borbena. To ste vi sigurno već primetili. Nemoj da guraš prst u usta. Krišće ti. Neću sigurno. Pa što ste smešni? Pa sam se šalila. Znate, moju majku poznaje čitav grad. Ona tako poznata. Ona je tako ko neka glumica. Ona zna sve na usta. Eto, rekla da će se uskoro dogoditi katastrofa. Da ćemo biti zatrpani ili poplavni. Je to istina? Trabunjanje. Nije valjda da verujete u tako nešto. Verujem ja. Mislim, takav je ovaj naš život. Mora nekako da se okonča. Eto, lepim se neće okončati. Ne se lepim. Mislim, život kao i svaki drugi. Ja ne vidim šta je sa njim loše. Malen gradić, ali prilično ljubak. A? Ljubak? Da. Ljubak? Pa da. Ljubak, da. A mislim, čim vi kažete da je ljubak, onda je ljubak. Šta ja to pričam? Mislim, ovdje kod nas je dobro. Mi imamo i statua. Statua? Aha. Ja sam prvo mislila da su to pokojnici. Onako doterani pokojnici. Ali su to onako radi ugleda. Obavezno ću otići, obavezno. Mi svakakve zabave. Eto, sutra u domu kulture postoji petruci muzike. Kupila sam 2 karte. Da ćemo da idemo. Da gledam nakaze. Kako vas nije stiglo? Hvala vam na pozivu, ali ja to nikada ne bih gledao, stvarno. Pa ne razumem. Svi kažu da je to interesantan koncept. Oprostite mi, molim vas. Ali ja sam danas radio do kasno u noć, kao što vidite. Upoznavao sam se sa novim poslom. Kakva je da je, ipak je to nekakva odgovornost, znate. Nije lako upravljati. Tako poverenje treba opravdati. Dozvoljavate mi da još malo radim? Da radi? Da. Pa tek ste se vratili s posla. Pa da, ali u tom smislu kako bih ja stigao još neke stvari da proradim, da proverim. Razumite? A po mom dnevnom rasporedu ja imam da napišem 4 strane još. Aha. Spadate me? Da. Pišite li? Pišite. Za to mi je potrebna samoća. Nećemo da vam smetam. Ja ću samo malo da posedim ovde, ništa više. Pišite vi, pišite. Baš mi je zanimljivo da pričam s vama. Nije valjda da znate da se zemljotres neće dogoditi. Ne. Ja to nisam rekao. Ja ništa ne znam. Shvatate? Ništa. A ja mislila ovako. Ako naš stanar kaže da će biti zemljotres, onda će se on stvarno dogoditi. Zato što ja znam da ste vi vrlo pametni. Znači, bit će ga, a?
preduzmu. Moramo da javimo. Ma kako milicija? Pa kod nas je nigde nema. Dajte telefon da okrenem. Ma odakle da telefonirate? Pa nema ovdje telefona. Nema. I ne treba. Mislim, zašto da bez potrebe uznemiravamo ljudi? Oni su na službenu dužnost. Treba li da love one bandite? Pa sad mi njih da uznemiravamo. Ja mislim da se oni dernjuju prosto tako bez veze. Bijaju dosad. Kako može ovako iz dosade da se vrši? Može. Pa da kolju nekog. Ma, može, svašta se može dosad. Da. A kod nas nije baš tako dosad. Dopašće vam se. Imamo bioskop. Ha? I dom kulture sa velikim stubovima. A mi smo još kao deca vidjeli leteći tanjir. Ovdje. Da. Leteći tanjir. Leteći tanjir. Pa ne, nije ovo. Ma da! Eno, nad onom zgradom. I sestrina, majka i ja. Mada moja sestrina, tu više ne pamti, a i majka je malo zaboravila, ali ja sam zapamtila. Da, leteći tanjir. Da, eno, nad onom zgradom, nad onom. Bilo negde rano jutro, negde oko 5, tako jesenje doba. A vidi, majka stoji samo u kombinezonu, stoji nešto gleda i zapomaže. Ljudi, došao je smak sveta, ljudi! A Ine i ja ustale, priđemo joj ka tamo, taj leteći tanjir. A vidi, bilo negde rano jutro, negde oko 5, tako negde jesenje doba. Kako smo potrčali, a tamo taj leteći tanjir. Tu sam počela da viđam Boga. Tako razne crtane filmove. Molim? Šta ste rekli? Čim odem u neki mračan ugao, pojavi mi se Čikica s bratom. Razumete? Dođe tako tu, sedi i gleda. A nije strašan, ne? I onda počinje sliti. Muzika. Sedi. Hvala me ti. Predivno. Počinje muzika. Ona i Čikica tu tako sedi. U mraku. Da. A otkud da znate da je to baš Bog? Pa ne- Mislim, možda i nije. Pa ne znam, ja njega tako zovem. Mislim, to je samo Čikica s bradom, ništa više. Da, zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Da. Bog, kaže. Bog. Da. Jabuke su izvrsne. A što mi ne idete da gledate televiziju? A mogu ja vas nešto da pitam? Mogu? Pa, čini mi se da smo mi na ti. Aha. Skoro da smo i vršnjaci. Aha. Pa ćemo da pređemo na ti. Na ti. Jel može? Može. Ajde na ti. Može. Ajde. Na ti. Može Na ti. Ajde. Mogu ja vas nešto da pitam? Pitajte me. Slušajte šta je meni jedna moja ina pričala. Slušajte, majka je istukla, ona mi kroz plač kaže, naša majka nije dobra. Ona uopšte nije dobra. Ona je toliko stara i nevaljava, ona je toliko stara da je čak čika Isusu Hristu ekserim ovako pribijala ruku s krsta. A meni majka pričala o Bogu. Učila ona mene molitvi, ali nije učila. A posle onoga što je rekla meni moja Ina, ja sam mislila o majci kakav je ona gat. Kako ona krije svoj odnos prema Bogu. Ponovno je sama ruke ekserima pribijala. Sama! A sad se moli. I lukavica mene uči da se ja molim. I tako mi odjednom žao, majke. I ne mi je žao. Mislim, muž je se udavio, nema dece, a voli da popije. Meni je, znate, svih žao.
ponekad pomisliš, tako, zar nije bolje da nas sve zatrpa? Podeli komočiće, se više ne muče. Ponekad mi se srce stegne od toga koliko ja njih sve žalim. Znate li vi zašto je sve tako? Kako ste vi čudni. Prosto čarao. Stvarno? A da. Ja nikada nisam sretao takve ljude kao što ste vi. Nikada. Znate, vi mi prvo pričate strašne priče. Prvo mi pričate o patuljcima, pa mi pričate o Bogu koji vas posećuje i sedmi, pa o letećim tanjirima. Znate, kao u detinjstvu one priče bio jedna crna kuća i u njoj crni čovjek. I onda on izađe i kaže, vratiti meni moje srce! Znate šta, ajmo mi u moju sobu. Ovdje počemo malo da smrdi. Imamo i jajnjenu seksi sobu. Znate, kad duva vetar od farme kokošaka smrdi na jedno, a kad okrene od koksere i duva smrdi na drugo. Ajmo. Moram da radim, stvarno. Ajmo. Idemo jedan sve. Aha. Napišite mi tu nešto zbog. Pa, ne znam šta da vam napišem. Slušaj. Ovo nije ruka pisca, niti kakvog poeta. To je ruka devoječka od 20 let. To sam ja smislila. Kad mi je bilo 20, sad eto koliko ih ima. Koliko imate? Nije bitno. Vidite šta pišeš u nama. Odbor. Otvori srce i kaži glasno. Otvori srce i kaži glasno koga vogiš. Neka sve je jasno. Voliš se, ne piše. Ma pišite! Pišite, ja ću to posle zalepiti. To više niko neće pročitati. Vi ste prvi. Pišite. Ali, znate, ja nikoga ne volim. Pa nije istina. Nije. Volim. Vidim ja to vama u očima. Znate šta? Kod drugih su oči prazne. Prazne! A vaše nisu takve. Volite li? A? Volite. Ovo je vaša sobica. Da, to je moja soba. Znate, kad meni noću dođu moji crtači, ja tako malo pričam. Či vrištim u snu. I onda je majka rešila da me preseli ovdje. Da ja ne smetam. Ponekad upadnu svećicu. Da. Simpatična. Majka mi držim, boj se da ne zapalim kuću. Da, zaista simpatična sobica, ambijent i tako. Aha. Zavidim vam. Samo vam zavidim. Zato što imate kutak gde možete da se sakrijete, da pobegnete od svih. Ne. Zaista vam zavidim. Ne zavidim. Ne, moj život je tako pogled. Mislim, majka sobu izdaje samo mladićima. Ako hoće ona mene da upozna s tim mladićima, Nina bi trebalo da se udru. Ne izostavno bi trebalo da se udru. Da dobije Nina. Tako žarko želim biti. Žarko, ovako. A ja bih njega ljuduškala. Pričala bih mu, kupala. Da. Samo kod nas niko ne ostaje. Svi pobegli iz našeg grada da padaju. A ja sve mislim, kad bi se našao čovjek koji bi me uzeo i odveo da
ja bih bila spremna sve da mu radim. I noge da mu perim. Sve na svetu da mu radim. Decu da mu rađam! Ja bih da krenem. Stani, Ljoša, pa pričekaj. Pa, mislim, reci mi, jel sam ja grozna ili oni to izmišljaju? A? Pa odakle ti pada na pamet da si grozna? Kakav samo ogroman duhovni mir imaš. Normalna si. Čak simpatična. Da. Sad stvarno moram da idem. To si ti rekao, Sami, to si ti rekao. Znala sam da svi oni lažu, znala sam. Momci, a i one tamo. Govore da sam neka murla osmislili nadimak, a i ne znam ko je to došao. Pojma nemam. Mislim, i sam si rekao da imam ogromno. Da. Kako si onda rekao, a? Da, rekao sam. Eto vidiš, ja sam lepa, lice kupisano. Uvijek kažem da je majka. Lepotica iz radnje, veli. Da znaš, Ljoša, da nije i te volaj. Ljoša, a Ljoša. Ljoša. Olja! Olja! Puštaj me, gnjava Turko! Ina, jesi li to ti? Jesi li oguvela? Olja! Ma stari Gebi! Što dolaziš tako kasno? Majke nema, da znaš, tako će. Olja! Pa došla sam da se oprostim s vama! S ovom srstice, sa majčicom! Juj, sve će nas zatrpati. Hajde da se ljudski oprostim, Olja! Ma da ste vas dve prave puške, znaš? Šta gledaš? Pa, govore da noćas idem u pizdu materinu, razumeš gde? Zato sam se napila. Posljednji put u životu, uopće me da pocepam. Pošla sam, podigla pare i kupila ovo pićence. Ali sam se i vas setila, mile moje. Tina, nemoj da počinjaš. Što mi vi ništa ne govorite? Više mi ne smatrate za rod. Nećete da znate za mene, jel tako? Tina, nemoj opet da počinješ. Deman, ha? Na poslu? Opet si pijana, ha? A ti si opet trezna. Ne gnjavi ti, cečko, stoji i gledam, vidite nju. On radi. Jel? A sa kime to radi, a? Oni se beži! Kuc, kuc! Dva deci ljute. Dozvoljavate? Mladiću, dajte dame šibicu. Ne razumem, sve sam pretražila ništa. Da nisu možda i šibice postala deficitarna roba pred smakom. Nisu tamo posla. A što ste vi tako uzbuđeni? Odakle vam to? Uopšte niste. Ručice vam se tresu. Ajde, ajde. Izvolite. Znate, žive ovde pre vas jedan postanak. Uvek sam od njega tražila šibice. Bio je vrlo raspojasan. Jednom mi je čak rekao, nemam šibice. U stvari imam samo jedno, ali one lažno. A ko ste vi? Ne razumem. Jao, nisam se predstavila. Niste. Pardon. Ina Zajcova. Aleksej Ivanović Puškarov, drago mi se. Ne mi također. Ja sam sestra od... Ja sam kada živela ovdje. A onda sam se udala. Nesrećna. Muž mi geknuo. Bio se udavio u reci.
ostala mi sobica u Zarečnom. Pa što ste seli? Ajde, idemo da popijemo po jednu. Pa treba podići raspoloženje, da se upoznamo. Ne, sedite tu. Ako treba. Uz flašu ćemo da razjasnimo ko koga i kako. Molim? Uz flašu ćemo da razjasnimo ko koga i kako. Šta gledaš, Lujka Ivanovna, postavlja sto? Ja to je to. Šta si tako digla, no šta tako gledaš? Pa imamo novog podspremara. Zamire da se upoznamo s njim, da popričamo, a? Šta si se tako namazala ko neka Stani, molim vas, sačekajte sekund, molim vas. Ne, ja to njoj tako familijarno. Jel da? Sedi. Sedi ti, Aljoša. Aleksej. Aljošenka. Da. Ja znam kako se ti zoveš. Ne znam. Ovi našoj seleni svi se znaju. Ajde. Šta? Pričaj. Šta da pričam? Održi govor. Kakav govor? Dobar dan. Dobar dan. Pričaj nam o dalekim zemljama. Kako oni tamo žive? Kako oni jedu, kako se oblače, kako se vozikaju kolima, kako se tutaju. Dajte, molim vas. Kod nas je sve. A ovaj ne voli da se izražava. Nego, reci ti meni ovo. Izvolite. Postoji li ono ili ne postoji? Koje? Ono. Glavno. Ne razumijem. Ono glavno što vidim na televiziji. Jel postoji ili ne postoji? Ne sad tamo, stvarno, ne sad. Ovo ne sad. Ja ponekad gledam televiziju i mislim, ne! Nije moguće! Nikako nije moguće da sva ta lepota stvarno postoji. Ja mislim da su oni to snimili jednostavno kao nekakav film. I mislim da osim ovog našeg jebenog šipilovska ništa drugo i ne postoji na ovom svijetu. Postoji. Ne postoji. Pa ne postoji. Ne postoji. Postoji. Ne postoji gotovo. Iza grada su šume. Beskrajne šume. I tamo u toku vazduhu vise neki ljudi koji sve to za nas izmišljaju da bi nas umirili. Da bismo crnčili na tom jebenom poslu od jutra do mraka i tako svaki jebeni dan. Evo ja se bojim da otputujem na odmor. Zašto se bojim? Kako zašto? Kako zašto? Zato što na televiziji govore svuda su lopovi, ubice, svuda se dešavaju užasne stvari. A treba živjeti, još. Da. Ma pa, da mi ovaj život želim da ga proživim. Dajte, molim. Razumeš? Shvataš ti? A? Pazi, ne shvatam, mislim, ali ne sasvim. Vrata, ti razumeš. Ništa ti ne razumeš. Ne shvatam sasvim. Muka ti je to. Jezik ne može da izrazi sve to što mislim. Ne može. A reci mi ovo. Jer Moskva još stoji na svom mjestu. Ina, to se može biti skljoka. Ina. Moskva.
Stoji. Stoji! Leningrad stoji. Leningrad! Eto vidiš! U Moskvi stoji! U Leningradu stoji! Samo u ovom našem jebenom Šipilovsku ne stoji! Pa imaš da se predeš! Pa čovjek nije obraćen, što te pometi Kosta ti muli mula, kljucaš, mokre! Ma to ti ti krustilo! Zašla se lepotica! Ma da ti je! Nemojte, molim, zatrite se! A stavite! Čim, prekinite, molim. Ja sam mi tako pametna. Pa dešavalo se da se dovatim iz smara. To je neka zabava. A bez to bi bilo dosta. Pa da, Tako je. Jojna. Oprosti. Ja sam zaboravila. Joj. Sreći nas podobaniti. Baš mame. Ina. Zašto tebe, mili moj? mogu i da zapalim, molim. Mogu i da zapalim. Zapalite. Samo vi zapalite. A ti, nemoj da pušiš. I nemoj da mi gasiš cigarete u cvet. Bit će. Razumeš? Vi zapalite. Loša? Ma ja sam ti posle muža imala muškarce na prste da ti izbrojim. Verujem. To sve neki pristojni. Oženi. A ja udavim za ga. Muž mi se pijan udavio u reći. Traže ga već 10 godina i još ga nisu pronašli. A znaš šta ja mislim? Ja mislim da se on čak nije ni udavio. Ne. On je jednostavno zbrisao. A prostat je današnji muškarac još. Moram da ti se požalim. Slobodno. Jedan mi je čak tako direktno i rekao. Kaže, ti si mi inočka potrebna radi zadovoljenja. Ja mislim, Dajte, molim vas. razumeš? Decu ne žele. Ne mogu ni da ih imaju, pa deca se pravi iz ljubavi. Da voli niko ne može. Evo, ti tu sediš. Reci mi, da li ti nekoga voliš, a? Sigurno nikoga kao i svi oni. Ne, ja volim. Strasno. Stvarno? Da. Reci, koji? Ja volim veliku rusku književnost. Da. Ko je to? Pa, treba čitati knjige, Ina, draga moja. Knjige treba čitati, da. Knjige. Ajde, pijmo svi. Pijmo skupa. Ajde, knjige, ura! Ura, knjige, da. A ja sam zaista srećan čovjek. Zato što volim. Do Boga. Do omljenosti. Do grča u grlu. Ajde. Pričaj nam nešto o svojoj ljubavi. Slušaj, Morlen, tu. Aj, devojke moje. Šta da vam kažem? Ne znam šta da vam kažem. Zar je moguće opisati šta je to vazduh, sunce, čisto nebo, trava posle kiše? Nemoguće je, mile moje. Nezamislivo je. Devojke! Ja imam nešto da vam kažem. Moram nešto da vam kažem. Evo, već čitava 2 dana ja živim ovdje kod vas u vašem gradu. I otvoreno govoreći, ja posmatram vas i čudim vam se.
ja. Čudim vam se. Kako možete tako da živite? Kako možete? Kako? Tužno je sve. Tužno. Jeste. Trebalo bi sve obnoviti, razumete? Obnoviti, da, prepraviti, prekrojiti. Shvatate me? Da. I svi bi stali na svoja mjesta. Da. Svi bi stali na svoja mjesta. A ja ću se naravno truditi da trudit ću se onoliko koliko je u mojoj moći, razumete? Da uradim sve, da pokrenem sve to, razumete? Trudit ću se, ja imam dovoljno snage i želje za to. Imam dovoljno snage i želje, da. Razumete? Osvijestite se, dragi moji, osvijestite se. Čitav grad pije! Čitav grad, evo i mi ovdje pijemo! Evo, pa zar nije, pa kod mene na poslu! Ili su svi pijani, ili su mamu! I kod mene! Zašto svi piju? Zašto? Pa zar nije moguće drugačije urediti svoj život? Zar nije moguće? Uštrojiti ga! Da. Tako da mi ne preostane ni jedan jedini minut praznog, slobodnog, besmislenog vremena. Razumete? Shvatate? Shvatamo, ja sam sve shvatila. Svima vama je neophodno samo usavršavanje. Da. Kako? Samo usavršavanje. Samo usavršavanje. Samo usavršavanje. Samo usavršavanje. Samo usavršavanje. Samo usavršavanje. Pa mi je neophodno. Da. Svako pred sebe treba da postavi cilj. I da stremi ka njemu. Bez zastekivanja, bez osvrtanja. Treba stremiti. Ne treba stremiti bogatstvu, blagostanju, razumete me? Vili, automobilu, recimo, ili šta ti ga ja znam. Pa nije to bitno, devojke. Oprostite mi. Tako je. Nije to bitno. Nije. Nije to bitno. Nije to bitno. To nije bitno. Bitno je, kao što sam već rekao, Samo usavršavanje! Samo usavršavanje! Da, devojko, to je to! Samo usavršavanje. I može da vam pomogne. Može da vas spase moja ljubav. Ona će vas spasiti. Tako, Moja ljubav! tako, vaša ljubav. Ne, niste me razumeli, niste me razumeli. Ne mislim moja ljubav konkretno kao jedinica mere, razumete? Mislim, to jest, htio sam da kažem, da će vas spasiti ono što ja volim. Samo usavršavanje. Ne! Ne! Ono što ja volim. Pa velika! Kakvi život! Da, to je to! Pa devojke, kada bi više milionska masa čitalaca, devojke, kada bi više milionska masa čitalaca, sa žarom i pažnjom pročitala i zamislila se nad svakom stranicom velikog Dostojevskog ili Tolstoja, na primjer. Kada bi se ljudi zamislili nad svakom njihovom misli, pa naša bi Rusija, naša domovina, ona bi izrasla u strašno veliku državu. Promisliti, osmisliti. Zar to nije isto kao da si postao Sokrat? Ko?
Vi naravno pogađate, ovo nisu moje reči. Ne, nisu. Tuđe su. Ali nije to bitno. Glavno je naterati ljude da pročitaju, da se zamisle, da osmisle, da proniknu u sebe, u svoj život, da pogledaju svoj život sa strane, razumete? I to je to! Da! I to je tako jednostavno. I ja mislim da ću ja uraditi sve što, ja ću se truditi da uradim sve što je u mojoj moći. Sad! Ja sam sve shvatila. Ja sam sve Shvatila sam. Udri! Spašavaj Rusiju. Ne. Polako. Pa nisam o tome pričao. Pa ja pričam o potpuno drugim stvarima, ljudi. Pa kako me niste razumeli? Pa to je tako jednostavno, razumeli. Pa zar mi niste razumeli? Pa ja pričam o tome da morate da pročitate. Da se zamislite. Da proniknete u svoj život, u sebe da proniknete. Razumete? Pa to je tako jednostavno, ljudi. To je tako jednostavno. I još da volite. Da volite. Shvatate mi? shvatam da volim. Da volimo. Da. Pa ajde! Pričaj nam o ljubavi. Da, ljubav. Ljubav. Da, ljubav. Da. A živjele su njih 3. Vera, nada i ljubav. A ljubav ih sve prevashodi. To naravno piše u Bibliji, vi pamtite to. Sjećate se? Ljubav to je sve. Ljubav je pre svega. Ona je na prvom mjestu. Razumete? Ljubav je na prvom mjestu. Da. Devojke. Ja ću da vam otkrijem strašnu tajnu. Strašnu. Šta je sad? Nemoj da nas plaši. Ma ne. Ja većam sasvim drugom pričom. Slušaj, velika je ovo tajna. Ja imam svoj cilj u životu, ja moram to da vam kažem. Da. Ja pišem ogroman roman. Ogroman roman piše. On je ogroman po zamisli, po filozofiji, po opštem zaključku. On je čudovišno ogroman. On će pogoditi sve ljude. On će promeniti ljude. Pa svi ćete, sve nas će on izmeniti. Svi ćete se vi promeniti kada ga budete pročitali. Da. Ja na njemu radim već mnogo godina. Lišavam sebe svog ličnog života da bih napisao, da bih napravio pravi veliki ruski roman. Sekund sačekajte. Samo posljednje poglavlje da vam pročitam. Molim vas, samo sekund. Nemojte nigdje vidjeti, molim vas. U glavi mu kipi. Rekao bi mi tako. Sestrice moja! Jo, pa ajde da zapevamo. Jel se sećaš kako smo ranije u predvečerje? Zajedno peva. Ajde, duša traži pesmu. Da. Pođi. Molim vas da vam pročitam ovo. Oj, ja bi na kudrija! Molim vas, ja ovo nikome nikada nisam čitao. Ovo se nisam predomislio.
ništa. Hvala. Dakle, Joj, govorila sam ja! Govorila! Joj, pa sad će početi zemljotresa! A zemlje će ovo kakav zemljotres? šta se dešava? Ja ne razumem, stvarno ne razumem. Ništa, Aleksej, muzika Čajkovsko! Dajte, molim vas, recite mi šta se dešava. A, Ne razumem. a Miška Irka se lenuje. Lepa. Zašto sedimo onda tu? Zašto sedimo? Dajte da uradimo nešto, ljudi. Ajde da pođemo! Pa kako da popijemo? Dajte da zovemo miliciju. Zovite miliciju, čujete mi? Dragi moj, ti nisi u Čikagu. Ovdje je sistem malo drugačiji. Kakav sistem, molim vas? Prstenak ti za to. Dajte mi! A ne, stanite! Ne, stanite! Pričekajte se. Pričekajte, ja ću da neći. Ne, ja ću da neći. Čovjek je dužan, on mora nešto da uradi. On mora nešto da Nemojte, uradi. Aleksej! Aleksej, nemojte! Mora nešto da uradi. Nadam se, čajno slučaj da uradi. Molim vas. Mi moramo nešto da uradimo. Ne, mi moramo da uradimo nešto. Šta vi to radite? Da li me čujete? Otvorite vrata! Nemojte tako da se... Molim vas, zašto to radite? Molim vas, smirite se, molim, urazumite se, ništa drugo, to je stid i tako radite. Ovo ja to vidim, a? Vidite to radite? Dajte se, stari! Stari, ja ti sam Evo ti ga, frajere! Govorila sam ja, Aleksej. Da su pošli tamo. Ajde, pustite. Govorila sam ja. Govorila. Ajde, ajde, polako. Ajde, ajde, govorila sam. Evo, evo. Daj da te pošli tamo! Može, može, posjeti me, može. Gospode, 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 daj mi smrt! Gospode!
pričam. Ma pakujte se kome ja govorim, Aleksej. Pa pretuko vas je danas koji pre 2 nedelje. Hajde, Aleksej. Vi ste dobri, Aleksej. Vi ste veoma, veoma dobri. Ali nemate onda šta da tražite, razumete? Hajde. Sve to zbog mene, glupače. Sve to zbog mene. Ma kakve to veze ima sa tobom? Ja. Pa nema nikakve, apsolutno nikakve veze sa tobom, ne. Ma ja znam zašto je on mene pretukao. Znam. I tada sam to znao. Ja sam postupio blagorodno. Ja sam branio ženu. I on to meni ne može da oprosti. Pa da. Ja sam započeo bitku sa porocima, a on je oličenje gluposti i prostote vašeg grada. Da. A ja sam započeo bitku sa porocima. Da. Sa kakvim poracima, još? Sa porocima. S kakvim poracima? Da. To on je ljubomora za vas zbog mene! Zbog mene! Zato vas je i danas napao, Ljoška. Ne. On je oličenje poroka ovoga grada. A ja bojujem sa njim. Ja sa njim u boji. Direktno u boji. A ja eto spavam s njim, Ljoška. Kako to spavaš? Tako prirodno. Kako već spavaju muškarci sa ženom. Ni sama ne znam kako se to dogodilo. Desilo se jedno. Onda se nastavilo, želela sam dete, ali nije uspelo. Dete može samo iz ljubavi, Ljoška. Samo iz ljubavi. Ovako i nemoguće, razumete? Hajde, pakujte se već jednom. Hajde, molim vas. Ne. Hajde. To nije istina. Ti lažeš. Ti lažeš, ne, to tebi ne može da se... Ti si duhovna. Tebi sebi ne možeš... Duhovna. Ne možeš sebi da dopustaš... Duhovna. Ma ne može biti, ne. I sama sam mislila da sam duhovna. I da tako nešto nije moguće. Mislila sam, a ispadne moguće. Ajde, Ljoška. Evo vam karta. Ajde. Evo vam karta. A ja sam iz svoje gluposti mislio da branim ideale. A kakvi ideali? Ja sam mislio da on meni ne može da oprosti, zato što sam ja započeo bitku sa porocima i zato sam se ja i danas... A u stvari, on to mene zbog lokalne lepotice. Jeli? Ajde, Ljoška, ja vam kartu. Kakva karta, mila moja? Da nije opet za batuljke? Ne. Ne. Direktno dole je Ingrada. Ajde. Ajde! Nemojte više tako da me gledate, ajde! Upravo si, mila moja. Nemojte da pijete. Treba bežati odavde što pre. Neka sve đavolo si. Ma svi da pocrkate. Pa nisam ja misiona. Zašto Pa pijete? zašto bih ja? Zašto pijete? Ranije niste pili. Ma gori se ti! Eto. Da popijem. Da vidiš u inat tebi ću da popijem. Nemojte da pijete. Pa ranije niste pili. Vi ste roman napisali. Ja sam Kradovice čitala. Nisam baš razumela, ali je zanimljivo. Čitala sam vaš roman. Ko ti je to dozvolio da radiš? Pa stajao tu na stolu, ja Ma prosto... slušaj ti! Slušaj ti! Ti, šta si ti? Šta si ti? Glupača, jel? Glupača,
ti zadovoljavaš svoje niske potrebe. Da, to je zbog tebe, ludače. Opuca me. Ja sam mislio, debilka! Nijedan ljubić nisi pročitala za svojih 30 godina. Nisi! Nisam. Nisi! Nisam pročitala. Lagala si me, Nisam. ej! Nisam. Lagala si me! Mamila si me u postelju. Javljaju se Bog. Ja sam pomislio da si nevjerovatna. Da je duhovno, ljudi misle da ona nije normalna. Ali ja sam se sažalio. A ti si se iz svoje duhovnosti spakala sa nakon knjigom tamo. Da. Neću više ni sekunda da ostanem ovdje. Neću. Daj mi tu kartu uličarku jednu. Neću. Nema potrebe. Nemojte da idete, još tamo. Beži! Ostavi moje stvari! Ostavi mi stvari! Sam ću da se spakujem. Ne treba mi tvoja pomoć. Ne treba mi. Kome govorim? Kome govorim? Beži! Nemojte da idete, Oskar. Nemojte. Nemojte, Oskar. Nemojte, Oskar. Ja vas volim. Ma, skloni se. Ja vas volim, Oskar. Ja vas volim. Mrzim Ja vas te. silno volim. Ja tebe mrzim. Oskar, Pusti mi noge. ali Oskar, bez vas ne mogu da preživim. Pusti molim mi vas. noge kad ti kažem, ne stoje tu zbog tebe! Nemojte. Ne stoje! Pusti noge kad ti kažem! Nemojte, Oskar. Pusti! Uključi svetlo! Uključi! Pa šta misliš da će to da me zadrži? Ne? Pa ti ne misliš da će to da me... Pa čuj šta ti kažem, uključi svetlo i film. Oskar, vi sve vreme vičete na mene. Onda hoćete da razjasnite stvari. Nisam ni ja kriva što nam stalno isključuju struju. Isključuju na sat, dva, onda sve dođe. Oskar. Pa gde sam ja to... Jao... Hoćeš da se obesiš? Nema u prodavnici sapuna da podmažeš uže. Nema. Hoćeš da se udaviš u reci? Iz nje smrdi na govna da ne možeš ni ne prvi. Nema. Hoćeš da odeš? Ugasi sve. Isplačite se, Oskar. Isplačite se. Mene mamica tako prebije. Ja plačem i odmah mi je lakše. Isplačite se, isplačite se. Tiho, Ljoška! Tiho! Došao je. Ko je došao? On je došao. Bog je došao. Dobro. Sedi u uglu. Kao na tronu. Tiho, Ljoška. Plač. Nikada nije plakao. Suze. Kao krv. Crvene suze. Ne plači Bog. Ne plači. Nije istina Bog. Nije istina Bog. Ja ga volim Bog. Nije istina Bog. Nemoj da ideš Bog. Nemoj da... Sačekaj, molim te, nemoj da me plašiš, molim. Sačekaj, stani malo, stani malo.
A on je rekao da više neće doći. Doći će. Neće. Nazornik svakakvim imenima. A ja nisam takva. Nisi. Treba sveću. Evo sveća. Nekde smo imali lamu. Neka lama. Frižider. Da se ne slepi. Šta da se... Da se ne slepi. Olja! Olja! Gotovo je! Ja, gotovo je! Olja! Olja! Nemoj tu da mi sediš, pakuj se, pa to što nije počelo! Hajde! Aljoša! Reci samo vremene stvari! Tvoj roman! Ostala je bez veze! Hajde! Pa je samo decu isključili struju da ne bi bilo požara! Hajde! Zašto nije počelo da drma? Šta će te početi? Zemljotres! Pa nisi mogla da nađeš drugi razlog zbog kog bi došla. Ajde, idemo brzo u podrum, ajde! Ajde, što ću... Evo zemlju. Vidi, uključiš je struju. Vidi. Sigurno se prekida uzbuna. Sigurno. Ja. A meni već sve ispričan. Ja dotičam. Šta to radiš? Spremaš se da otputuješ? A šta su ti to ispričali? Vele da te miška na trgu. Već čitav grad zna. Čitav grad. Treba pobeći. Što pre? Što pre pobeći od nas? Što pre pobeći? Dok niste počeli pobešte. Aljoša, mili moj, povedi me sa sobom. Ina, Povedi me sa... Ina, sjedi, ne glupjeni. Čuti ti, krokodilko, tebe se ovo ne tiče. Povedi se sobom. Molim te, povedi me, neću te pustiti. Šta hoćeš od mene? Samo da mi pokažeš put i da me poguraš, molim te, nećete biti na teretu. Evo ako hoćeš, gledać, uzmi me sa sobom, molim te. Pa šta svi hoćeš od mene, ljudi? Povedi me, molim te. Pa neću vada u kofru da te stavim. Pa neću. Neću te pustiti, povedi me, uzmi Ma, me sa sobom. poveri se odakle da su. Uzmi me, molim te. Neću da te uzmem. Nećeš. Ne. Ja ću uraditi onda nešto strašno. Ajde. Uzet ću nož i zariću ga sebi u grlo. Samo naprijed. Sad ću ti pokazati. Ina, sjedi. Ina, sramotaj me. Nećeš Ina, me sramotaj povedi. me. Nećeš. Nećeš. Udno mi si ostavila tema. Brzo! Ostavila sam. Neka ga te ovo nosi. Aljoša, mili moj, uzmi me sa sobom, molim te. Povedi me sa sobom. Molim te, Aljoša. Aljošenka moj, uzmi me. Uzmi me sa sobom. Pakuj se. Pakuj se. Stvarno? Da. Uzmi Jolu. Evo. Majku. Mišu obavezno. Kažu Irku. Idemo svi. Ajde, sveći grad da vas izbavim. Ja ću da vas izbavim. Ko bi drugi za mene? Ajde. Šta čekaš više? Pa pakuj se, žena. Idem. Ajde, čekaj. Aljoša! Meni te da mrdaš. Neću. Nisu ti
Dobro. Samo... Ne može! Eto me za ne. Šta ste mi rekli? Zašto ste prevarili? Zašto ste prevarili? Prekini. Nisam ja nikoga prevario. Ljudi sami sebe obmanjuju. Sve je to ona sama odlučila, bez mene. Pa neka ide ako tako želi. Neka ide. Meni sve jedno. Potpuno sve jedno. Stiglo vam je... Ja u Leningradu imam trosoban stan. Biće mjesta za sve. Pa neka ide ako želi, ne znaš? Stiglo vam je pismo od roditelja. Tamo je bila napisana adresa i ja sam vidjela da... To nije moguće. Preturala si mi po prljavom brešu. Čitala si mi roman. Čitala si moja pisma? Tuđe pisma nisam čitala. Nije istina. Ja tuđa pisma ne čitam. Nisam ja kriva što su vaši roditelji napisali adresu na kovertu. Ako su je napisali, to znači da svako može da je pročita. Nemate vi nikakav stan u Leningradu. Pismo je poslano iz Kurska. Dosta je bilo! Vi ste loš, Aleksej! Loš! Odlazite! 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 Znate, Aleksej, zbog nečega mi vas je žao. Zbog nečega mi vas je vrlo, vrlo žao! Prekini! Ti ćeš da me žališ. Ti mene da žališ. Žalim vas. Ti, Da. ma vidi kod svoje stenice pa se potucaj sa njim. Znaš, kod njega da ideš. Ti ćeš mene da žališ. Žalim vas. Čekaj. Žalim. Stani malo. Ja ću sad da odem. I svi će misliti da su me prebili zbog tebe, jel' tako? Cijel grad će to da priča, jel' tako? Da sam dobio pare u batine zbog tebe. Tako ispada, jel' tako? Što na ovom Pa jedno mora se početi. Dobro čovjek sebe da čuva. Dođi Što vam. na ovom Nisam, dođi. Dođi, šta mogu radiš? Kako se njemu, pa njemu se skidaš, jel mu igraš? Šta mu radiš? Jel mu igraš? Ajde, pokaži mi kako mu igraš. Pokaži mi kako mu... Pokaži mi kako igraš pred njim. Šta radiš pred njim? Pred njim hoćeš, a pred nama nećeš. Nemojte, molim vas. Jeli? Sad se praviš luda. Niste vi takvi. Pa mamila si mi u krevet sama. Niste vi takvi. Niste mi u krevet. Sad se praviš luda, jel? Zašto ja to ne bih smela, jel? Zašto ne bih smela? Aleksej, Bog sve vidi! Nema Boga! Otišao je! Muro. Mislim, ne gotovo. Gotovo. Ja sad idem, znaš. Odlazim. Evo pare za kartu. Ostavio sam kiriju za tvoju majku. Ovo da Ini. Ima ona smisla za humor. Razumeće ona.
Reci joj, napili smo se malo smo se pošalili. I tako, razumjet će ona. Nije ona ni htjela da pođe, znaš. Sve je to ona sama izmislila. Ne znam ni ja zbog čega. Da. A ti nemoj tu da mi čarmiš, znaš. Ti će sve u redu. Sve će budu u redu. Ne čuješ? Olga. Ne čuješ? Sve će biti u redu. Ja ću ti pisati, znaš. Pisat ću. Sigurno. Da. Pa, dobro. Odoh! Doviđenja. Samo probaj. Šta? Samo probaj. Šta? Slušaj, neću oprljam ruke sa tom. Nisi tipno. Šta je? Slušaj, hoću dok sam pljunuo da si ti izbrisao. Poz. Točivo ono masno. Konjino. Ma znaš ti, znaš. A samo, znaš kad? Kilipter odvratni. Olja. Olječka. Olja. Olječka. Šta je, a? Zbrisao ovaj. Mogu da ti kažem da je dobro uradio. Od kad je on došao, ti si nekako si postala čudna. Znaš? Kada više nisi ona moja Olječka, a? Slušaj šta sam smislio. Mesečno ću zarađivati još 30 rubalja prije. I davat ću ih tvojoj majici. Samo da ona nikoga ne dovodi ovamo. Nemoj više nikoga da primati. Razumiješ? Smatrat ćemo da se ništa nije dogodilo i to je to. Olja. Ne mogu tebi u sobu, a? Hajde, molim. Aljoša! Aljoša! Aljošenka moj! Spremna sam! Aljoša! Aljoša! Aljošenka! Gledaj, Mišo! Me ko traži? Jeste, tražio te jedan sa sekirom i dvojica sa nosilima. Jo, pravilno! Čekaj red da kupim kartu. Odlička! Zbogom, sestrice, pisat ću ti.
ću. Ajde, zbogom. Zbogom, Šitilovsku! Zbogom, sinu! Mišo! Ej! Nisam te videla. Ono, zbogom! Olja! Olja! Zašto mi ne odpozdravljaš? Kučka si ti prava, znaš! Kučka! Šta je? Imaš sve! Sve imaš! Dolazi ti ovaj pikovski vrat! Makar jednom nedeljno mi dolazi! Ajde. Misliš da ne znam, a? Misliš da ne znam? Pa čitav grad znao se posluda pali! Dobro, ajde bre, stići ćeš ga, šta? Pa kako da ga stignem? Kako? Kad mi ova kučka ne da da idem? Ajde. Šta se dere? A? Šta je? Zbog... A? Ali ste našle frajera, glupače. Slušaj. Rodio mi se sin. Rodio mi se sin, kažu liči na mene. Sin. Pa da, sin. Ajde da popijem. Briga me i za tebe i za svog sina, panju neodrezani. Ajde. Evo flašica. Ne diraj me! Evo pisno materinu, znaš? Kako me da znaš? Imam ja svoju flašu! Pizde jedne! Sama ću da kupim! Sama! Neću nikom da dam! Povraćat ću, valjat ću se! Jedni sin mu se rodio! A ja nemam nikoga! Nemam i neću imati! A? Pa šta je, pa nećeš valjda ti da me odbiješ? Rodio mi se sin. A? Kažu, liči na mene. A? Šta? A? Možda će sada početi. Šta da počne? Zenat? Pa ja ti nisam rekao. Pa naklapali. I pašće zvezda s meseca, i poplava, i... Pa nema ništa, to je laž, sve, znaš. Zašto je Bog otišao od mene? Da. Šta sam učinila?